Beživotno telo 73-godišnjeg Božidara Živkovića iz Malošišta na njivi u blizini sela u rano jutro našli su članovi najuže porodice. Sin Dejan kaže da su za ocem tragali čitav prethodni dan. Izašao je iz kuće pre 10 izjutra i kad se do popodne nije vratio, posumnjali su da mu se nešto desilo. Do 3 noću tragali su za njim po imanju i njivama. Rođaci su brzo čuli šta se dogodilo. Nisam ja učestvovao, ali čuo sam, pričaju mi da sin išao gore prema selo gde on boravi najviše, stari plac, da išao da ga tražio sinoć, noćas. Pretpostavlja se da je čovek palio strnjiku na njivi i da se vatra proširila i na susedne parcele. Na lice mesta izašli su i istražni organi. Policija potvrđuje da nema sumnjivih okolnosti. Telo je predato porodici. Od jutros mi je javio da je umro. I kad sam došao da vidim, video sam da je loša situacija bila. Da li se ugušio, da li ne znam. Iako su najbliže kuće udaljene samo par stotina metara, niko prema saznanjima porodice nije zvao vatrogasce. Paljenje strnjišta u jesen, uprkos upozorenjima nadležnih na potencijalnu opasnost, pa i pretnji prekršajnom prijavom, uobičajen je posao na selu. Nažalost, nesrećni slučajevi nisu tako retki. Pre samo 20 dana slična drama sa tragičnim krajem odigrala se i u selu Lalinac, a gotovo identični slučajevi beleže se iz godine u godinu.